Čel to? Evo, sad čekaj. Buras, plaću ded osara, ded osač serar. Znači, imate jednu minutu. E, pustite nas, da znaš. Ulazi. Čupaj ovo, vrata će se zatvori. Čupam ja, ajde, idi tamo, kupi ovno. Jebote, dan, ko što vidim, vrata će se zatvoriti sigurno. Kreni ovaj drugi kupit, ako prije mene završiš. Ajde, dobro. Imamo vremena. Nemamo, bura, zatvorit će se, jesi realan. Neć, imamo 100 sekunde, ti čura. Ostavi mi. Zajedno ćemo... Friend, sharing is caring. Sada neću da te puštim na... Caring is sharing. Nemoj da divaš, vrata! Sad će da te zatvorim tamo da padneš, evo. Jel' hoćeš? Jel'? Hoćeš da te padneš tamo, a? Ilija! Carryaj me ako se bude zatvarao. Ajde, bolan! Neće. Koliko imam? Uuu, zatvora se, majke mi! Nemoj srat! Majke mi! Primi me! Daj mu para i na ovaj pola, 198.000 mu daš. Idi. Evo ljubavi moja za tebe. A mogu ja dobit nešto malo para, ipak sam ovdje s vama ono... Možeš ljepotice. Hvala. Na 200 dolara, hvala. Joj, nemoj, pretražit će me policajac. Nemoj da mi se dobližeš, pucat ću, jel si čuo gradonačelniče? Hvala. Jesi čuo gradonačelniče? Nemoj pozdrav mene. Nemoj da nam govoriš pozdrav, mi nismo ovdje došli s mirom, čisto da znaš. Joj, Makedonac, sjebeš li auto, buraz? Ništa Boga, ove, gotovo, znači, gospođice, mi se čujemo kasnije na website-u. Da. Šta vi sklapate, prijateljstva, a? Pa, baš smo popričale lijepo ovoga, ugodne gospođice za priču. Ja sam isto ugodan, ako može broj možda, a? Da podijelimo ovi 600.000. E, Grnačaliće! Koliko? 600. Šta radiš ti bre, ko ti dao dozvolu to da radiš, ej? Pa evo, ako se skontam sa... Šta si rekao? ...budućom prijateljicom, onda će preko nje to... Lagano. Dogovorit ćemo se nešto u svakom slučaju. Vidi šta rade, brate, u auto, vidi, zarobili su nas auto, ej, vidi. Vidi ovaj šta radi, kretenski. Raspali kretenu, sad nema da imamo gorivo. E sad ću da napuknem šamarčinu ovdje. Jao, za malo. Paket. Jesi na radiju? Radi s auto. Jesam. Ja me čuješ kad pričam na radiju? Aj reci. Halo. Da, baš je lijep glas. E, vidit ćeš posle samo da ima GPS. Štaš mi to vrati, ha? E, vidit ćeš. Šta je? Vidi, jel to prijetiš? Omare, izađi za auto, Omare! Stoji motor. Kako ste, gospode, ste dobro? Pa vrati se na... TBG. Vrati nazad. Pal će tempomat, šamaj. Vrati se nazad. Nemoj da tamo tempomate stavljaš i neke gluposti, znači... Da, nemoj, molim te, brate. Ne znamo da isključimo, buras. U stan ću biti da izvadim pušku i da se ubijem sve ovdje. A ti nemoj da se nasanjaš tako na auto, digni se. Molim? Nemoj da se nasanjaš na auto. Jesam. Jesi ti je nešto vred. Nešto sam morao ići obavljati. A, dobro. Jeste čuli? Nemoj tempoman, molim te, ne znam... Sad ću vam pročitati donaciju, samo malo, familio. Majke mi, ne znam. Jel mi je lijepa doksarica, a?
Nike, brate, Nike, jo mi je lepova Nike. Kupio sam na pazar, brate, 2 eura. Pazar, buvljak. Da. A vidi moju, anti-social, social. A reci mi kolega, jel ti jedeš patlidžani? Jel jedeš patlidžani? Jel kolega? Slušajte sad dok je vas troje ovdje, ajde vi nas pustite, mi vama damo po 50.000, a? A? Dobro. Sad nećete ništa dobiti. Eto. Maknite te spajkova, znači, nemoj te spajkova, maknite. E. Nosite ove budalaštine, nemojte mi neke helikoptere dovoditi, znači stvarno ćete me nažicirat. Stvarno ću puknut, znači psihički od vas. Znači mi vozimo, znaš, nesposobni smo. Ma ako ti doleš helikopter, nesposobni svaka čas. I dobit ćete minimalno. A dobar vic godine, 2021. Jesi čuo? Jel? Šta je s teocima, jesi dobro, kako si? Nije loše, evo. Ne znam odakle je došao. Radiju, gospodinu u manci traži 6 helikoptera. Ne, traži 7 helikoptera. Ajde daš jednu vodu. Pa jer nemamo za leba. Dobro. Dajem vodu. To može biti jedan uslov. Daj, nemoj mi jeba. Pogrešno. Mogao si pogrešno i tu pušku prebaciti, a? A, slučajno, šteta. Ne drži ovo, mače. Ništa, nemam vodi, nažalost. A dajte vodu. Mogu ja sad već tamo kod njih ići, ali... Jel se tebi negdje žuri, mala? A mene boli, a da, gubljenje vremena. Čekaj, imam vodu, moment. Sprajtar, a? Da. Dobro, igrajte se. Udoban auto. Iskoristili ste jedan uslov na napili smo vas. Koji je? Jesi ti normalan? Ovaj. Ajde, požurite ga to malo. Ovaj. A kad si na date? S kim? Ne znam ja, pitaju. A ona žuri na date. Pa dobro, evo, jeste spremni vi, šabani? Jel? Kakav rad? Ajmo, alo. Radi dva. Punoglavci. Smo već. E, kad budete slobodni... Daj neko vodu! Da odkačem ti! Jesi, vazu si mi dao. Evo ti. Tu jebem te usta. Ispred smo mi bank. Evo ti voda, bolan. Evo da. Papan. Eto, popij vodu, ajde. Hvala. Koji je drugi uslov? Šta si rekao? Joj. Znači imamo tri uslova. Kako da radi ako još jednom izađe iz banke da ga skinu sa snajperom, molim ti. Znači, slušajte uslovi. Bez udaranja, bez prepreke, bez GPS. Nemoj da mi helikoptere dovodite, znači stvarno, nemojte to raditi. Helikoptere, nećemo helikoptere, hajde. Ne budite cavi. Daj malo da se igramo. Ide. Jesu spremne podmanci? Znači izvegljeno, bez GPS-a, bez udaranja, bez prepreke. Za kolege na radiju, traže 6 helikoptera da ih vija. Ko, jeste vi normalni, alo? Sad je rekao, evo, sad traže 7. Da, malo zbiljnosti, gospod, molim vas. Koji vam je još jedan uslov? Bez helikoptera. To je pet uslova. A molim vas, ispoštujte. Bez helikoptera, voda i dobili ste vodu. Molim vas. A baler, ostao gore bilo što. Ajde, ko vas jebe. A blokade, spajkovi, to ništa, evo. To smo već sve rekao. Bez spajkova, bez tih glupa. Ne možemo se mi s vama ovdje nagađat. Okej, ajde, ispunit ću vam, ali pusti taoca prije svega. Ajde. Izvoli taoc. Ljubavi, dođi s nama. Shotgun. Ćao. Kod koga da uđem ja sad? Aj makni se. Plavi. Aj makni se, papane jedan.
Ma brate, stavio te po ma, ne znam kako da ga ispušim, brate, da ide auto dola. Hajde da pušim gume. Doći da ga ispušim. Kako da ga ispušim dola. Ma ne. Ma ne ide, brate. Ma ne ide, dola. Shift, alt, F4. Ispuči te po ma. Ne, digla mu se kosa, nemojte ga jebat, ljudi. I ovak ima 40 godina. Iskući to pa mat! Kretenu jedno! Čiku da puto! Pa neće! Neće da po... Pa tempomađi iskućeni neće da krene, jesi glup! Pa upali auto! Pa zače, nije da auta. De, upali auto, jebote, pa da on mrtvi. Jesi normalan, brate, neće, bura! Jeste vi normalni, brate? Ne, ljudi, napravite mu ovo, plakaću. Eno, otišao je. Vidi, ostavio me budala, gdje stani? Asjeti s nama, ajmo po njega. Kako je glup, stani da ga nazove. Hajde, ajmo po njega, hajde, nastavljamo. Koji tulipan mrtvi. Gdje, zgazi me još, aj zgaz me. Jebote, nemoj, da. Nemoj kompetitiv, nemoj, molim te, izađi, beži ovdje. Sorry, sam je naletio, stvarno je sam naletio. Sam je naletio, evo, sam. Ajde, polako, ajmo. Čas se udaraš ti, manijak, Vidi koliko auta, sve. Vidi šta radi. Pa, jel ti znaš da voziš auto? Ja, još jednog. Joj, Maki, što ti moraš voziti? Sad će da voziš ti. Neću, nemoj, ne vozi, nemoj, vozi, sam vozi. Ma nemoj, eto, 30%, brat. Vozi, eto, namjerno si radio, svaka čast. Ajde, vozi, ajde, samo lagano. I vozi polako i nemoj se nervirati. Kao helikopter gore, vidim. Nemoj se nervirati. Ajde ovako. Jesmo dogovorili helikopter? Jeste. Okej, di nas čeka na? Na 39 blok, 39 kraj, znači sam kraj mape do vode. U redu, jesi ti u njemu, ideš s nama? Da. 39. Okej, ti ćeš vozit da znaš, mi ćemo samo ulet, budi spreman da poletiš. Ti mi javi kad budeš bio na neki 15-20 sekundi odatak. Može. Sad se vozimo. Češ da ti označim blok 39? Da. Bravo, hvala gazda. Na vrhu crvene ili? Ovo ti je blok 39. Pa to nije dobro srušena s dole, ali ne veze. Ne, da se raziđete. Ja proradim presjedanje. Pa tek onda možete... Al sad će kad će nas dole kod garaže, neće nam da izađemo s motorima. A te skok ovamo gore. Hajde, dobro. Ali ako su s motorima, možda padnu. Dragac, hvala na superchatu. Kako smo danas? Evo, odlično su. Makedonac vozi. Prvi mi je put ovo da... Imamo prednost. Da se vozim sa babom. Ja isto mislim da je to pametno. Odmah na heli! Nemoj odmah. Baci još koji krug. Pa, dragac. Steel code, hvala na superchatu. Mislim na kafić. Znači, plan je da uđemo u heli, ili tako? A to ću doći sigurno uskoro, brale moj. Čekaj, skroz toga. Hvala ti. I nemoj da izađete iz auta kad vozim da se stupate negdje. Da. Zoran, hvala na superchatu. Evo još jedna mini donacija od mene. Hvala kralju. Hvala puno. Omčo, hvala na donaciji. Padaš ti s Makedoncem, tri krivine od banke, vjeruj mi. Zašto to svi govore? Što će loše baš vozi? Pa nije loš do sad. Sam što sam rekao, buras. Hvala, Omčo. Luka, hvala na donaciji. Mustanga ne prate. Bratino moja, uhvati me nostalgija kad se sjetim dana kad si umoran, dolazio iz škole i snimao Survival Games i Kidose. I sad kad imaš sve i možeš živjeti od ovog posla. Hvala kralju. Hvala puno. Jebi ga, brajk, strud se isplati. Šta ti kažem? Hvala Luka, care. Hvala puno. Pozdrav.
Thank you, boss. Pa ti stvarno ne znaš voziti, druže. Mogu si ga izbjeći. Evo sad, vozi ti. Kako? Ne. Kad je direkt u meni. Kako da ga izbjegnem? Šta me nervira sad, brate? Evo, gledaj! Evo, gledaj! Dobro, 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 pa samo vozi. Bezobrazluk. Jojojojo. Bezobrazluk. Čist je bezobrazluk. Opusti se, kurta. Čist je bezobrazluk, brate moj. Vidi, gledaj. Srbene, dva auta. A ko je ovaj Šaban da ga propucam? Aj, ko jesi ti Šabane? Šta je problem? Jel problem imaš? Ništa, oprosti. Šabančino jedna. Frajer tu nadrkan došao, debil. Igramo igricu, legendo, koji ti je kurac. Srava. Šta su nadrkani ljudi? Kako mu se ne da biti u PD-u, ne mora biti koga tjera. Kako da smo pljačkali. Ne znam, nije šta, a ne malo. To ti pričam. Pravite, juri nas milion stvari. Juri nas 10 auta. Pa to, pa da, ko da smo pljačkali pola grada. Sad mora da idemo tamo. Dok imamo prednost, dok jedno auto ne juri samo i Kelly. Da, da, ajde. Za 15 sekundi smo tu i manje. Možeš se pripremiti još jedna milja. Auto. Upaljen je Kelly. Samo vi pazite, nemoj se zalećiti direktno u mene. Da, da. Tačno ka vodi onako. Koliko vas je u kolima? Tri. Troje. To je to. Ima taman toliko mesta. Aj, ovo je. Napravit ćemo još, a ne. Ajde, dolazim. Nema tu mjesta, nigdje napravit. Ma nema šanse da ovo. Ajde, lagam. Ajde, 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 ajde. Vozi, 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 vozi. Ne! Ne! Kako ste? A! Ne! Ovo je izletio. Bože dragi. Jebi ga, Bura, šta rajmo. Ja me čuješ? Maki se bacio. Brate, šta smo ovo napravili? Šta smo ovo napravili, Buras? Oni su ostali dole, brate. Sad mi dođe da skoči Maki moje. Nemoj. Još je kurac. Maki je izletio iz helikoptera, a Marija Buraz nije stigla uć. On je pokrenuo helikopter i otišao, ona nije stigla uć. A Maki, taman smo poletili i Maki se bacio iz helikoptera. Marija, oprosti, molim te, nije do nas, nego ne znam. What the fuck, jebote dan u pičku. Sjebali smo. Sjebali smo ljudi. Maki, zašto si se bacio? Znam da me čuješ, brate moj. Zašto si se bacio? Nisam se bacio, nego brate pogodio me gore. Skroz. Ja to ne mogu da vjerujem. Kako? Što te, s čim te pogodio gore? Ajde, Buras. Tejzerom te pogodio u helikopteru. Ja, Buras, gore. Jel me jebeš u mozak. Letili, brate, evo, kurem te Boga. What the fuck? Jel moguće ljudi da ga je pogodio sa tejzerom u helikopteru? Marija nije stigla uć. Jebote život, jel moguće ovo? Jesu kod tebe pare, brat? Slušaj me, imaj kod mene nešto. Biggie, moraš nam dati auto za presjedanje. Barem meni i... Hoćeš ti nastaviti helikopterom ili ideš dalje? Sa mnom. Idemo zajedno. On i ja ćemo zajedno, jel nam možeš negdje auto ostaviti ili... Šta je sa motorima? Na crvenoj su, a? Na crvenoj garaži su dva auta. Dva auta? Aha. Idemo mi to provjeriti. Jebote, jel moguće ovo? Nemoguće ga pogodio tejzerom, brate. Brate, jel moguće?
Jel moguće da ga je tazerom mrtvim pogodio ono? Ja sam mislio da je on skočio, brate, sam zbog nje. Ja isto sam to mislio. A buras, ne mogu vjerovat da ona nije stigla ući. Što si krenuo? Pa brate, zato što su izvadili tazere, razumeš, polako. Ja sam mislio da će da pukne ovaj tebe i ovaj sve, razumeš? Moram krenuti, brate. Jao, ne vjerujem! Ali ona je došla na tu stranu i nije ušla. Znači ona je došla na tu stranu Heliša i nije ušla. Kako sam nervozan sad, ej? Jesi pao ili plivaš? A mi neću da izađem iz more, eto. Traje da te pokupimo džetovima, hoćeš? Gde? Hoćeš, Maki? Hoću. Joj. Nemoj bit uzrujan, molim te, sam se opusti, brate moj. Čilajte. Samo čil. Samo da odem po džetki. Čilajte. Oni nama ne mogu ništa dok skjeliš. Ma mi trebamo njih ubit, bura, za ovaj helikopter, kunim se. Ja nemam ništa. Jedino 200.000 prljavog. Ja imam nož za lov, brate. Nema funkciju, kunim. Zabi se u njih helikopterom. Misliš, pa se mate, nemoj. Šali se, brate, a on njihov ide 300, brate, brži je. Ko ih jebe, aj? A ne mogu vjerovat da ovo nije prošlo, buraz, da ona nije sjela. Prošlo je, znaš šta, ja mislim, vi ste prebrzo došli, razumeš? Ono, i svi su vas pratili, kapiraš? Da, ja sam htio možda još jedan krug da napravim, ali on bi skontali bi da nas čeka helikopter, vjerojatno bi neko čekao kod Helića. Ali znaš šta je meni najviše krivo, što su svi ušli, razumeš? Samo one, samo se one onako vrtela, razumeš? Da, nije uspio sjest. Samo čilajte, možemo izvući nešto. Da, lagani sam. Ja idem da provjerim da li ima auto god. A nemoguće da je pogodio Makedonca, brate. Ne mogu vjerovat. Bacite like, ljudi, jebi ga, imamo za sad promašaj. Makedonac pliva. Ja ne znam kak ćemo se mi izvući. Najbolje bi bilo za nas, da bi mogli nađem neki auto i samo gas. Da, a čekaj, jesi na radiju, jesi? Jesu. Čekaju nas, jevi ga tamo. Treba se baci dole na ovaj brod, ali opet isti kurac moramo nas brati. A da probamo da odemo do jednog ostrva. U stvari ne, nema tamo broda više. Nema ništa. Ajde javi nam Biggie, jesu auta tamo gdje trebaju biti. Da brate, pa sam ti sad to rekao, 381 blok, tu sledite. Okej, jesu motori ili auta? Ajde, jebi ga. Hoćemo se razdvojiti ili idemo zadno, će ti voziti. A možda bilo najbolje da se razdvojimo, šta znam. Jer jednog će ostat pratit Helić, drugog neće. Da, mene, slušaj, bolje ako mene jure, ako tebe novac, tako da je to bolje svakako. Ca jebi. Ojde, kolega, gde su? Jesi označio taj blok? Nema džetova, sad ću ti. Ili ja moram da... Ja ću, čekaj. Šta je rekao 381? Da, ajte da rekao 381. Da, moraš ti sklonit, ne mogu. Zašto plačeš? Čekaj sam se. Označio sam ti. To je nice. Oh, fuck. Kako je ispo onako, brate. Ja ne znam šta da radimo, jer... Zajebano nam je vratit se u grad, jebote. Sjebali smo, nisu nas trebali auta čekat u gradu, jer u gradu je sva murija, razumiješ? Pobjegli bi. A nismo lovina s helikoptera, ali u gradu je murija, znači u gradu... Naša je problem, Biggie. Ovaj sa helikopterom će javit da... Ajde vrti se još malo, nemoj odmah. Pa da, ne, bolje da ne silazimo, će javiti njima, pratiti. Ovi će im javit da smo sletli na crvenu, oni su tu za 30 sekundi, nećemo stići pobjeći. Zato kažem, u Helišu smo chill. A ti su ovdje, sa to mene svi. Halo? Halo? E, brate, jel bi mi mogao, molim te, pomoć? Evo, bježi mi iz pljačke, punim ti se. Šta treba? Buras, trebam presjedanje negdje. Al, brate, ako imaš neke motore da nam staviš negdje, molim te, kod neke šume, čisto da nije bliz grada. Ja, nema džetova dole na... Kroseri. Kroseri, kad bi nam dofurao krosere, popušćio bi ti kurac. Al, ne smije biti u gradu. Aja. Kako bi skenio ovaj Heliš, znači kao nikad do sada. Sad sam se čuo sa Kepecom onim malim. Halo.
On bi mi mogao da fura dva krosera. Mi smo sa Helićem. Dofuraće nam vjerojatno dva krosera negdje u šumu. Ko? Onaj kepec. Ovaj... kazino što je bio. Ja. Alo. Bravo Ilija, bravo. A kako mi ignorira? Dobro. E, aj pomozi. On ti je u policiji, svaka čast. Može neko da dođe s auta nam uzme. Jel meni govoriš, Bigi? On je mene zvao, nije on u Muriji debilu. Nije on u Muriji. Sad sam ga vidio glavno je ovamo, glupane jedan, u crvenoj garaži. Koji ste vi pičke, ali je... On je Murijak. Ti, što priča? Od kad je on Murijak? Nemoj me jeba. Dobro, ništa, batalču njega, aj nam, jel nam možeš ti do fura? Aj, praj pomoć Makedonce, jebi ga. A nikto neće mi pomoć. Ma ja ne vjerujem, nije on Murijak. Ja to auto, brat, uzmi me. Šta kažeš? Halo. Gdje hoćeš? Šta kažeš? Gdje hoćeš da stavim? Ne treba meni, treba mi prijateljima, sad ću ti javiti gdje su oni. Ali gdje treba da se stavi? Aj, nemam pojma, sad ću vidjeti s njima. Kome da ga nazovem, možda imam broj. Ajde, sad ću ti poslati. Možeš ti njima pomoći za ovo i da ti pomoći. A ne mogu kad nema jet skijeva, stani, tražim brod ili jet ski. Ima dva karaktera, ne može ima dva karaktera, ne jeba. Ovako, mi smo još u Heliću i trebali bi nekog krosera, nešto ljudi, jer nas samo Helić prati. Halo. Brate, ovdje se nalaze često brodovi od lokalaca. Šta kažeš da siđemo ovdje da ne znam kad bi vidjeli brod. Ajde vidimo jel brod tu. Da siđemo i da odemo po njih odmah direkt. Ajde, možemo probati. E, probat ćemo mi sad naći brod, možda vas uspijemo skupiti, jebi ga. Briješ. Šta mi tako gore u sand, ja ćemo naći motora. Ajde idemo gore. Reci da na ovoj plaži imaju brodove najviše ovdje. Ti nisi na radiju, jel ga čuješ? Čujem ga. Pa on kaže da ne idemo tam, da će nam dovesti u... Da ne, nego kažem za njih, njima da se... Pa dođe, pomogni mi, alo čoveče! Pa druže. Odi, ja mislim da je on u težoj situaciji. Odrađe, pomogni njem prvo, mi ćemo se nekak snaći. Jebi ga. Pa sad će ti pomoći. Odi njem pomogni bolje onda. Ne mora. Dobre, nemoj biti debil. Odi njima pomozi, a mi ćemo snaći, ne brin. To je jako mali. Jel ima neki još lik koji nam može pomoći? Don, brate, mali brate, nam može auto da nađe. Dva dana ga čekam. Čuješ, brate? Ej. Jel oni tako stalno idu sa helikopterom ili? Ko, Murija? Mislim da. Čujemo, da. A mislim trebamo spustiti, to je to, sjest u neki auto i jebi ga, ono, ili nešto prva napraviti. Nemam blage veze. Čekaj, sad ću ja provam da pozovem jednog lika da... Da kola doveze. U Sandy. To je ovdje. Ajde, čekamo. No to je ovdje aerodrom, a? Ali možete da dođete prije mene, nisam ja još gore. Okej. Ja mislim da je tu. Ne znam di točno. Valjda je ovo. Jel misliš na aerodrom kod 1202? To jest 1020. Jel to misliš? Samo da pogledam.
Ajde, tu ćemo te čekat, to jest nećemo čekat, letit ćemo. Moramo se odaljimo, malo odatle. Da. Aj, bježi ti onda malo odavdje, čist da ne posumnjaju. Ljudi, na cetu sam u moru. Jesi pobjegla ti? Da, nekim čudom. Wow, ja ne mogu vjerovat šta si ti napravila. Dobro, mi smo malo sjebali. Da, dobro, ajde. Di ste? To može neko doći po moru. Vete, mali! Stižem, tu sam za pola milje. Ja, ti se vrti po moru dok ne pokupi makinu. 30, dobro. Bigi, kroz koliko da te očekujemo? Tu sam. Aha, ostavio si, već je spremno. Da, spremno okay. Jedan. Okej. Okay. Da ne bude toliko providno malo, znaš. Tega, taj sam motor udari ga da pati. Jel imamo jedan ili dva? Jedan ili dva? Jedan. Okej, okay, Diz ga točno stavio, jesi negdje stavio voziti. Nasred, di? Nasred piste, vrh piste. Okej. Okay. Svi su došli ovdje, ej. Nasred piste, vrh piste. Preplivaj tamo do aerodroma, možeš? Pičku maternu, valjda ćemo uspjeti ovo skoro. Čekaj, čekaj, ja dobro si im se odalio, dobro si im se odalio. Ja sam se odalio, dobro, a? Okej okay, si, da. Zapravo tu su već, jebi ga. Trebali su, mislim da je tamo, tamo na drugom kraju, na drugom kraju. Ma mene nitko ne lovi više. Dobro, pokupit ćemo te, samo polako. Evo ga, ajmo. Kad se budeš mogao spustiti, Sadalit ćemo se još malo. Napravit ćemo kruž još jedan. Sad samo sjedaj na motor. Ako ja sjednem prvi vozit ću ja, ako ti sjedneš prvi vozit ti uopće nije bitno. Čisto da ne gubimo vrijeme. A, znaš šta? Da, aj probat ćemo tako. Mada ne bi bilo ni loše da ti ostaneš u heliju. Ako, ne znam, nisam pametan. Šta ti misliš? Ne znam, brat. Čekaj, Maki, ali vidite. Ostani u heliju. Ajde, brzo, trči. Ajde. Jel moguće da Murija stoji kraj krosera, ali moguće? Nikako nisu mogli da znaju, brate. Jel moguće da Murija stoji kraj krosera, brate moj? Koji kurac jebote. Dobro, nek si ti ostao u heliju, možda ću me mora opet pokupit. Jel tebe prati heli? Heli, da. Ali mogu dovoljno da odem da ti te pokupi opet ako ćeš. A javim ti. 47 blok točno. To nije ti rekao 47, alo! Koji nisi blok? 41, brate! To me tu sam. Poslao sam ti lokaciju. Ja mogu burat nikako tamo. Jedan, gdje si? Mario, ja sam gore u sven dio, no vidim. Jeli si na vrhu gore? Lagano. Vidješ ti gdje sam. Jebemo život. Tu u moru ne vidim ni auta ni tebe. Sam Audi. Rekao sam ti na kraju. Džaba kad me motor prati sad. Gdje je Hugo? Ađe negdje. Pao. Ako ide ruga. Ja bježim. Kaj Marija četom pokupi, ne može ovo. Ne mogu ti tebe brod brati. Pa čet mi je na plaži sad. Stižem po tebe, Marija, nema ovome makju spasiti. Ustao sam na glicer! Bjež samo bjež.
ako ti je neki policajac s tobom, uperi mu pištolj i reći... Nije, sam sam na klister. Pucaju glister, nemoguće! Prolomili su mi glister, brate, moj! Ti Maki, tako je. Plivaj Maki, plivaj Maki, samo neću, plivaj, šta dađe? Neću. Plivaj, sad ću te džetom, Mariću. Neću, brudas, neću. Pokupit ću te džetom, polako. Jesu pokvareni. Jesu pokvareni, pokupit ću te džetom. Marija. Ja čućem u kamenju, di si? Sam na glitter, popravio sam. A ti si mi Bigi doveo slupan motor, to mi je buras fascinantno. To jako je, vidim. Polova. Maki, gdje si? Digi, sam, brate, prevrnuo me, brate, lik. Stiže, Marija. Prevrnuo me, lik, gdje se mi prevrnuo. Ićem ja džetom, povlaku. Aj, brzo. Čo, 25 blok, 25 blok, bravo. Brzo. Sam brzo. A, tu sam kod... Kako mi je? Ne. Brzo, brate! Stižem brzo, ne mogu brže. Je li moguće da mi je crko motor? 25 blok. Crko mi je motor. 25 blok, bravo samo! Sakri se, uzbunje neko. Sakri se, uzbunje, ja ću doći po tebe, care. Ma ja sam već išla, ja u... Gdje si, mali? Tu sam kod 25 bloka, gdje je pravo? Pravo, skroz! Čekaj. U dubine, jeli? Da, brate moj, vidiš glister, jo vidiš da ste putu. Vidim. Mislim da sam okej, okay. Nisam. Samo si mi pošao od kada. Šuti. Evo. U grmlju sam. Polako sam. Skivaj prema meni. Evo. Sama. Ja ti posla lokaciju dođi. Ovaj lik je Superman. Evo, stiže Marija po tebe. Bolje auto. Ne znam, ja sam dobro. Da, mi bežimo Sojakov na jet ski, brate. Ajo! Radim se helikopterom, Kidonac.
niko nas ne prati. Čuš, ti donac. Jel imaš ili ti? Jel me može neko skupit? Jel me može neko skupit? Samo malo, samo malo, a na vrhu planine sam u pički materno je. Mogu ja brati, ali Juri mi htjeli ti dalje. Nemoj onda, jer ja mislim da sam ja pobjegao. Jel me jebeš da se ovo dešava? Poslam lokaciju. Jel moguće da se ovo dešava? Poslam lokaciju. Molim te, Pantela, skupi me ovdje. Okej, lagano. Ne sam zat hitnu, motor je otišao u pičku maternu. Pantela ima moju lokaciju. Znači, ako sam mu poslao lokaciju, pretpostavljam da će lik doći ovdje, jer to znači da sam ja tu. Ako se ne budem javljao naredne 3 minute, nadam se da će skužit da sam u sranju i da me treba pokupit. Ako on tu dođe i pokupi me, veoma smo lagani, a nadam se da hoće, jer ja ne mogu vjerovat da sam ja u zadnjoj jebenoj sekundi čovjeku poslao lokaciju. Znači, druga stvar, ne mogu vjerovat da sam uopće probao izaći na ovolkoj buraz nizbrdici. Treća stvar, ustao sam se kupička, nije mi bilo ništa jasno. Jebi ga, morao sam buraz nešto napraviti. Četvrta stvar, Srbija je pobjedila, motherfucking respect, easy game, guys. Svaka čast za Srbiju, GG. GG. Ne veze ljudi, jebeš ga, ajde. A skontat će sigurno, buraz. Ne javlja mu se 2 minute, buraz. Mora me skupiti ovdje. Ah. Oh, shit. Oh. Svaka čast. Jel moguće da sam izašao s motorom, buras? Jel ovo mrtvo moguće da sam ovo uopće probao jebeno napraviti? Ne mogu, nisam, bio sam savuzrujan. Savuzrujan sam bio, nisam znao šta raj. Morao sam izać, da odleti motor, da ja lagano produžim gore, da me neko skupi, ali ja sam odletio skupa s motorom. Nisam htio da taj motor ide sa mnom. Rapid fan na memberu. Pele hvala na donaciji. Šta ima suzo? Nema ništa, buraz. Evo bježimo iz pljačke. Što je najjači izgleda, smo svi pobjegli, buraz. Znači, ovo je buraz izgledalo toliko nerealno, ali izgleda smo svi pobjegli. Ako Pantela skuži moju lokaciju, normalno, to je jedino ono. Sigurno će doći, jedino da me uspije naći, to je najbitnije. Hvala Pele. Zoran Dmitrović, hvala na 169 kuna.
Kaže, Srbija pobjedila, pa evo da počastim. To, Babice! Hvala, Zorane. Svaka čast, svaka čast. Koliko je završilo na kraju? Idemo u Katar, familijo. Molim te, Buraz, jel mogu nekako? Pandula! Neće me naći. Neće me naći. Molim te, izađi tu iz auta. Ona i Marija. Gle, ne, nemoj tu. Gore, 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 gore. Gore. Marija, našao sam ga, jebim ga u usta. Peče. Evo ga, znao sam šta je sa njim. Evo, Bruno mi napisao, piši du, peče. A jebi ga, ja pisao mi, peče. Ljudi, zamislite u zadnjoj sekundi mrtvoj! Prije nek što sam umro, sam poslao lokaciju Pantel. Peče. Du, peče. Ja vam ne mogu pisati trenutno moj sreću, ljudi. Umro Pantela. Umro Pantela, ljudi. Marija mora sad biti pametna. Poslat lokaciju svima mogućima da dođu. Ako ona proba doći ovdje do mene i umre. Zamislite, Marija sad krene gore prema meni i umre. Čuj, Pantela piše, kako si ti tu došao? Isuse Bože, je li ovo mrtvo moguće? Znači, Marija je pobjegla, imamo 200.000. Makedonac je pobjegao, ja sam pobjegao. Znači, ovo je najuspješnija pljačka ikad. Bacite like, ljudi! Bacite like, familio. Ako niste, ako vam nije mrsko. Znači, ovo je... Ovo je, ljudi, naj neočekivaniji trio ikad. Znači, ja ne znam ko bi mogao uopće reći za nas troje da ćemo pobjeći. Znači, pura, za nas troje da ćemo pobjeći s parama su šanse, ja mislim, bile ono 7%. 7% su bile šanse, je. Nemoj za doktora, naravno da neću. Kak je Marija pobjegla? Nemam pojma, Buraz. Na jetski se negdje popela. Amine, Zorane, hvala puno, brale, na super chatu. Amin, fana donacije, emo, Ilija, jesi hatljav. Da, ne moš vjerovat, on baš čudno, majke. Baš čudno, Buraz. Tvrtko Cengić, hvala na super chatu. Desi tvrtko, babo. Hvala tvrtko Mašino, thank you man. Hvala brate moj. Darac, hvala na donaciji. Taman sam te mislio pohvaliti, Buraz, i ti mi opet umreš. Ma ti si kralj, ljubi brat. Zamisli, jebote, da, ono, umro sam, Buraz. Ali ovo je bilo jebeno, ljudi. Ovo je bilo jebeno sa Murijakom na motor. Još mi Pantela dao strgan kros, jebote, imao 30%. Koje su šanse da je onaj lik onako preletio preko mosta i meni ostao motor? Ono je legendarno. Doktora zvao, nisam zvao doktora. Hvala ti, Darac. Kizu fan super chatu.
znam, neki je danas pobjegao. Sad ćemo vidjeti. Makedonac je pobjegao. Da, nek nosi ona Biggie-a. Kizu, hvala. E, svano donaci. Voliš li kad moja duga matrix svjetla s Golf 7 facelift idu direkt tebi u oči kroz šofer šajbu BMW-a M550 diesel? Weird flex, bro, but okay. Weird flex. Hvala, S. Tvrtko, hvala na super chatu. Bez ikakve poruke, hvala tvrtko. Mrvica, fano donaci, ide gas. Pa vidi, ono, ne znam šta bi ti rekao, nije loše, evo, te usro sam malo u zadnjoj sekundi, ali... Nije loše. Hvala, Mrvica. Ja mislim da ona treba nositi pantelu odavdje, da se... Da se ovaj... Da pantela ode do hitne, da njega dignu i onda nek skupe mene. No, a hvala puno, nemoj Marija umrijet, molim te, ja se nadam da ona je javila nekome da dođe po nas, jer ako nije nikome javila, nemoj. Nije ovo dobro, ljudi. Znaš šta je problem? Što mene zapravo ovdje niko neće moći skupiti, jebote, života je. Gledaj. Šta radi ona? Šta ona mrtvo radi? Pa umrijeće. Dobro ti je na pameti, bro. Ovdje ne može ni Chuck Norris doći. No, hvala na 6 eura. Di si legenda. Evo me, buraz, gle šta radimo, ono, gle ovo. Slušaj. Jel me čuješ? Jel me čuješ? Cane, nemoj gore ić, dole. U dole di ćeš gore. Nemoj me zajebat, pa izvadi mi. Nije umrla.
su auta. Joj, zapela sam za auto i jebem. Ne, ne, neću sad ispanat, ljudi, sam ću ostati ovdje. Ide. To. Wow. A šta sad? Sad čekaj. Imam još ljudi, ja vremena, nije joj problem. Nemoj, nemoj to rad. Mrtva je. Mrtva je sigurno. Umrla je. A ne mogu vjerovat. Super, imamo tri mrtva čovjeka nasred planine. Ja se duboko nadam da dolaze ljudi sa helikoptera. Nije umrla. Wow. Ova žena ima 9 života, baba je jednom ovdje se zakotrljala, odmah je izgino. Ova žena ga puca. Mario Terminator. Samo što nije pametno da ona dolazi više po mene. Jer će umriti ona. Gledaj, ona nema šanse da ovo preživi. Ne znam šta možemo ovdje napraviti. Znači, imam pare, imam sve. Sam si kriv, iskreno. Pa znam, ura, znam. Ovo je nešto najgore što se moglo desiti. Zapet ovdje, gdje ne može niko doći. I really wanna... Opet se trudi, ja mi znači ona umrit. Iste, dragi, nema šanse. Lagano, lagano, lagano. Čekaj. Ne mogu, nisam blizu dovoljno. Da kako malo fali. Pašče. Mora me brzo carry. Brzo me mora carry. To. Jevo te, šta bilo da nismo ovu ženu zvali, realno tru... Murija. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, sad moram ga vozit. Jel ovo Murija ovdje? Ču s tobom. Neko je prošao na motoru, alo? Jel,
Biggie. Ko je ovo s motorom? Murija. Ti se ne čuješ. Ej, evo nekog na motoru. Selam aleikum. Bro, who is the fucking savior, brother? Wow, buras. To, idemo. Kakve instrukcije imaš, Marija, znači. Aj, dobra. Ajde, bitno sam svi živi. Da, bitno sam svi živi. Jel ovo mrtvo moguće? E, došao sam policijskim motorom, niko mi nije vidio. Opušteno. Skinuo GPS glupan jedan, treba da nam se uzgane. Nema GPS, stavljaj, pustite se, tam ja, ukrao sam ga prvoklasno. Op. Ide li to? A, malo. Puno, šta ti? Ovo je legendarno. Jezur, Darac, to jest, Noah, hvala ti. Babica bolnica. Hvala na donaciji. Brek, šta fleksaš s golfom, veliki pozdrav za